moraju da znaju osnovna pravila vožnje biciklom u javnom saobraćaju. To nam je najbitnije. I naravno da nauče osnovna pravila kretanja kao pešaci. To je veoma, veoma bitno i u ostalom svi znamo i kao učesnici u saobraćaju ili kao roditelji koliko tu opasnosti vreba decu i verujemo da zaista ovaj program koji, kažem, već više od pola veka u kontinuitetu traje, doprinosi bezbednosti dece u saobraćaju. Mi smo svedoci da je sve više vozila na ulicama, vozači su, sticajem okolnosti, bar je takav utisak, sve bahatiji i prosto tu mnogo, mnogo opasnosti postoji za decu i radujemo se tome što sve više biciklističkih staza postoji u Beogradu.